Selo je jako značajno, Stara planina je ovde. Hoćemo li se značajnije okrenuti osvajanju tih prostora? Mi ne možemo značajnije da se okrenemo osvajanju prostora Stare planine bez države. Mene raduje da je i država povećala, čini mi se čak i značajno povećala izdvajanje za poljoprivredu. Naš fond za poljoprivredu dosta dobro funkcioniše, mislim da je ukorenjen već u poljoprivrednicima u Pirotu kao snažna podrška njima. Ove godine smo odvojili 58 miliona dinara za poljoprivredu. Svi korisnici fonda za poljoprivredu koji su na vreme dostavili zahteve u 2016. godinu su isplaćeni. Ja sam čak odvojio 2 miliona i nešto više dinara iz tekuće rezerve da bi svi korisnici subvencija koji su ostvarili na to pravo bili isplaćeni u 2016. godini. Pored toga odvojili smo novac i za infrastrukturu u selima. To nešto, neki u gradovima često ne bez razloga sabiraju. Dakle, ako kažemo da je 58 miliona dinara za razvoj poljoprivrede, mogli smo da kažemo i 70, da to izgleda malo zvučnija cifra, zbog toga što smo 12 od toga, od tih para, 12 miliona izdvojili za izgradnju kanalizacione mreže u selu Izvor. Ali mi smo hteli da kažemo tačno koliko je za subvencije i za različite namene u podršci poljoprivredi. Uglavnom, nadam se da će uz taj program za razvoj poljoprivrede, uz subvencionisane kredite koje mi takođe podržavamo, uz subvencije koje daje država i uz program zapošljavanja javnih radova koje mi podržavamo preko HELP-a, da će poljoprivreda polako, kao što inače vidimo da polako napreduje, da se to nastavi u narednoj godini.